Dobro veče. Dobro veče, čujemo se u studiju, tako čujete. Dobro veče, evo ja ću sada i zvanično reći na vezi imamo Slobinu mamu. Da. Molimo da vas bolim da je pozdravite velikim aplauzom. Dobro nam došli ovako telefonski u ovo večerašnje izbacivanje. Ja moram da vas pitam, eto, iz dana u dan se razvijaju emocije između vašeg sina i Lune, ali ne prestaje i da se priča, evo čuli ste i sada dok su trajale pitanje gledalaca, upravo jedni su na strani Slobe i Lune, drugi nisu i to je negde i normalno kada je reč o ovakvim stvarima i kada je reč o realitiju zadruga. Kako se vi sada osjećate s obzirom da smo pre nekoliko dana uključili i Kristininu mamu, da li ste pratili tada? Jesam, jesam. I šta imate da kažete? Kako se vi? Nemam ništa. Svako ima, neka nosi sve na svojoj duši, ja nemam ništa da kažem loše. Kad bude Slobo izašao i neka rešava probleme svoje, ovo što se piše po novinama, ovo je stvarno katastrofa. Mm-hmm. Ovo je stvarno. A jel možete da me uključe da čujem dete dole? Pa nećemo to moći večeras. Večeras ćemo samo pozdraviti ovde iz studija televizije Pink, ali sigurna sam da možda oni predoseća da vas mi sada čujemo. Ako imate neke, s obzirom da ste veoma vezani, to je jedino što mogu da vam kažem. Ne, smo vezani, nego ja se dušite, sad spremam za, neću to ni da mu kažete, spremam se za, da idem na kod kardiologa, ja sam bolesna. A ovo što me pogađa ovih novina i ovo stvarno, ovo je svaku granicu prešlo, svaku granicu, svaku meru. Ja da dajem izjave nikad više neću, dala sam Darku i ovim još ne znam da sam još nekom, inače više ja nikome ne dajem ni po reći više, mislite, ni po da, reći. Da, mislite da kolegu Darka Cvetana Sijevića sa portala pink.rs, je li tako? Dala sam njemu, da. Šta kažete na sve ove novinske naslove? I vi ste sada pomenuli, negde je to sve otišlo van okvira onoga što se događa u zadruzi i činjenica je da je interesovanje medija i više nego veoma posvećeno. Ali lako je medijima pričati pošto nema suprotna strana da se brani, to nije u redu. To nije u redu, to nije lepo i da tako stvarno... Te ima tumor, te ovo, te umešanu drogu, mislim, to su stvarno užasne laži i prevare i novine, ja razumem novine, nek pišu, to je njihov posao. Ali da zalaze tako u te, mislim, mi smo stariji ljudi i bolesni i da nas tako potresa to, a koju će onda bira da će biti Luna, peta, deseta, to je njegov izbor, nisam mu se mešala ni u ovaj izbor sad, ni ovo, ko ovo radi, neka mu je na čast. Da, evo ko nije, dobili ste aplauz, ali se čujete. Da. Ja ću samo i reći, ukoliko ne znam koliko su i gledaoci upućeni u to, izlazilo je po novinama i da je Slobo bolestan, upravo je rekla i Slobina mama, da daleko bilo. Ne do Bog. Da. A i da je hapšen povodom da su mu pronašli u kolima, je li tako, neku... Ma da, to je sve laž i prevara, mislim, neka ide svima na dušu, šta god kažem, iz tih je to usta izašlo i sve to, neka je na čast, ja želim svakome svaku sreću ovoga sveta. Da li je Kristina ili njena mama ili neko treći, četvrti, peti, to je njihovo, njihova čast, mi imamo svoje dostojanstvo, mi se oglašavati nećemo. Kad bude izašao Slobo, on će najbolje njih dvoje to da reše i tu mi ništa ne možemo. Kako reagujete, ja moram to da vas pitam, kako reagujete kada pročitate tako nešto u novinama? Kako ste uopšte videli sve te naslovne strane? Volila bih da nam kažete, da li ste šetali ulicom, da li vam je neko preneo, da li ste jednostavno videli na nekoj trafici? Jesam videla sam, ja ponosno i glavu gore, idem kod lekara, ja sam ponosna majka, ja znam šta sam rodila i koga sam rodila i to je zenica moga oka. Može da priča šta god ko hoće. Bravo. Hvala lepo, pužnici, čujem. Ali ja kažem uvek, ja sam njega, nikad nisam, to sam rekla i u studiju,
da je on vaspitan, tako je vaspitan, druga stran da li je vaspitana, ne zanima me, sve je najbolje mislio svima. E sad, šta će tu da bude, ako imaš dušice još nešto, pitaj slobodno, ja sam tu. Da, pa znate šta, mene stvarno, činjenica, sigurna sam da i publiku i gledaoce zanimaju i reakcije vaše porodice, pre svega vašeg supruga, a naravno i vaših najbližih. Kako ste komentarisali sve te naslove? Kome je to najteže palo? S obzirom da čini mi se da ste vi očvrsnuli. Pa meni. Najteže meni i mom suprugu. Šta se onda dogodi u vašem domu kada... Popijemo bromazepane, besendine i ja. Šta ćete drugo? Pa da. Nema ništa, mislim, mi smo stvarno bolesni, oboje smo bolesni u godinama i nama je najmanje potrebno ti novinari, te, to ja kažem svaka čast svakom za profesiju, ali da tako baš se piše toliko monstruumno, to je katastrofa. Zbog čega, što mislite, zbog čega se je baš tako sada interesovanje za te neke, mislim, prosto... To su baš intimne stvari, mislim, da ne ulazim u to istinite, neistinite, ali hoću da vam kažem, to su veoma teške stvari, baveći se nečim zdravstvenim stanjem ili nekim prekršajima ili kako se već to naziva. Da li ste i očekivali, ja sam vas prošli put, ako se sećate kada ste bili gost u studiju, pitala sam vas da li ste očekivali da ćete postati deo zadruge, ali da li ste mislili da će otići čak ovako i dalje daleko, od svega. Ovako daleko, ne. Ne. Šta kažu Slobini prijatelji? Jeste li kontaktirali njih? Ne samo u vezi sa tim naslovnim stranama, već i sa svime onim što se dešava dalje. Evo, čuli ste da postoje i gledaoci koji doživljavaju Slobu. Nazvali su ga Zlobodanom umesto Slobodanom. Jeste li čuli to večeras? Može, kako god hoće, neka ga razvijaju. Ja znam šta sam. Ja opet kažem, ponavljam, ja znam ko je moje dete i gde se kreće, u skimske kreće, u kojem društvu se kreće. I sve znam, a ovo sad novine što napumpavaju, to njima na čast. I onome što daje te informacije, neku je na čast. Hvala vam mnogo što ste se javili večeras. Pozdravljamo vas, sigurna sam. Evo, imate podršku publike i studija. Sasvim sam sigurna da ima i mnogo onih. Ja kažem, ja uvek ponavljam ponovo da sam ja... Znam šta sam rodila dušice, bila sam kod vas u studiju, nisam nikoga blatila iz mojih usta, ne može ništa ružno izaći. Možda bi imala mnogo čega, ali meni to ne pada na pamet, sami neka rešavaju sami, ali branit ću moje dete svim silama, svim srcem ću da ga branim. Ja sam sigurna da i Slobodan može da bude i takako ponosan sin kada ima takvu mamu. Hvala vam još jednom što ste se uključili večeras. Pozdrav za vas i vašu porodicu. Hvala svima, sve najbolje, prijatno. I čuvajte se polako, polako. Tek smo na drugom mesecu. Sad idem kod lekara pa hoću da vidim da će čuka da mi još uvek drži, izdrži. Ja vam držim pesnice, samo se opustite, bit će to sve okej. Znate kako nikad? Bit će to sve okej. Očvrsnuli ste vi, sigurna sam da će... Au, pa pitanje je da li bivamo sve jači i jači ili ranjiviji i ranjiviji. A ono što ćemo sada da vidimo... Jeste šta su naši večerašnji duelisti, Maca i Saša, rekli u toku današnjeg dana. Šta će im ostati u najboljem sećanju? Šta im je najtužniji moment u zadruzi do sada? Hajde da pogledamo.